Dobro veče. Ovo ću da vam ispričam za početak. Juče sam na Studentskom trgu posle 40 godina srela svoju profesorku iz 14. Beogradske gimnazije. Teško bi bilo reći ko se više obradovao, ona što sam i ja prepoznala ili ja što je ona bila tako srećna što me vidi i nešto mi je dala priznanje da to nešto što je stiglo da me nauči za tih malo godina koliko sam provela u 14. Beogradskoj, da je to imponuje. I onda me je pitala sve sa onim rečenicama, ako imate vremena minut, samo da vas pitam, možete vi da mi objasnite posle svih tih vaših emisija, a šta je s ljudima? Šta je sa tim profesijama? Šta je sa arhitektama, šta je sa tužiocima, šta je sa piscima, šta je sa profesorima, šta je sa lekarima, šta je sa intelektualcima, što oni ćute, šta je s njima? I pala sam na tom ispitu, nisam znala odgovor, pa sam posle mislila o tome i to što sam mislila, to bi bila najava za večerašnju emisiju. Kako je to ispalo da ste nas toliko učili i roditelji, i profesori, i babi, i dede, o čemu je nepristojno i nekulturno govoriti, a da nam nikad niste rekli o čemu je nepristojno ćutati. I da je možda odgovor za moju profesorku, mi nepristojno ćutimo. Zašto to radimo? Zašto nepristojno ćutimo i o čemu je nepristojno ćutati čak i na Uskrs. Dobroveče, Hristos Voskrese, večera su emisije Utisak nedelje, arhitekta Dragoljub Bakić, dobroveče. Dobroveče. Dragan Velikić, književnik, dobroveče. Đorđe Miketić, književnik, aktivista. Šta još da vam dodam, Đorđe? Odbornik na Starom gradu. Odbornik na Starom gradu u grupi, kako se rekao? Neurotičar, rekao sam, kao svašta pomalo. Da, Srce Beograda se zove, Srce grada, odbornička grupa. Prvi put, Đorđe, prvi put, Dragane, u Utisku nedelje, od kako je ova nova, ovaj novi serijal, poslednje tri godine, a ono što je meni intimno mnogo, mnogo važno i lepo, baš kao i ovaj susret sa profesorkom, ovo je treća godina za redom, treći Uskrs za redom, gde se mi tradicionalno srećemo u ovoj emisiji i ja bi sad vam se zahvalim. Hvala vam što ste na treći Uskrs. Hvala vama. Ja se osjećam vrlo počastvovanim što vi negujete ovu tradiciju. Ja se nadam da ćemo još dugo da je negujemo, ali da vidimo koliko dobacimo. Bar ja. Da, evo da vidimo ovako. Ovako kako sam počela. Dakle, Uskrs je i mi sad imamo te neke ideje da je za Uskrs nepristojno govoriti o ovome, ovome i onome. A šta je vaša ideja? O čemu je nepristojno ćutati pa i na Uskrs i svakog Božjeg dana? Kad ste arhitekta, kad ste otac, kad ste intelektualac, kad imate prostor da govorite javno. I dajte mi, kandidujte mi jednu ili dve teme. O čemu vam se čini da mora svako da progovori kad dobije 5 minuta javnosti? Pa, nažalost, naša stvarnost je takva. Mi smo svi zaćutali. Zašto je to tako? Mislim da se radi o jednoj zarobljenoj zemlji i mi smo svi na neki način poprimili neki mentalitet zarobljenika i zaćutali, povukli se, i ono što stvarno vas uvek naljuti kad čujete: mene ne interesuje, to je politika. Ne interesuje me politika. Stravično je šta se dešava u mojoj profesiji. Arhitekti koji su potpuno, naravno, zaćutali, ali su krivi, oni su krivi, oni su otišli u tu kategoriju ćutanja.
i nekako nisu više potrebni ovom društvu uopšte. I ono što je zapanjujuće, što ću vam sada reći, a to je da arhitekti sve više odlaze u manastire. Kako mislite? Odlaze u monahe. Da vam ne nabrajam koliko je. Pre nedelju dana je otišao moj jedan dobar prijatelj. I onda mi se javio i kaže, pitan ga ja kako su te primili monasi, pošto je to muški manastir Stanjevići u Crnoj Gori. A on kaže, iako je to sačekalo društvo onako na kapiji, svi monasi, ma ne, kaže, sačekao me samo kuvar i dao mi 10 kila krompira i 4 kila šargarepe da oljuštim. Arhitekti odlaze u manastir. Eto u kako mi društvo živimo. Tako da, toliko je tema gde mora da se priča, pogotovo ta moja struka, pogotovo ta naša struka arhitektura, jer ona direktno vezana za javni interes i mi, pogotovo u Beogradu, gde se to najviše vidi, gde se jedan urbanizam vodi iz inata, vlast beogradska iz inata radi sve što radi. Iz inata kome? Iz inata, ja mislim da oni mrze Beograd. Ta ekipa ne voli Beograd iz nekog razloga. Oni kažu da vi mrzite Beograd. Da. Oni, kad kažem vi, oni, mi slušamo te podmetačine koje govore ta lažna elita. Ta lažna elita koja mrzi Beograd, koja ne želi da Beograd ima spomenika, koja ne želi da Beograd ima metro, koja ne želi da Beograd ima Beograd na vodi. Vi mrzite Beograd. Vi, lažna elito, vi mrzite Beograd. Ja sam rekao ko koga mrzi. Okay, prema tome, mislite... očigledno je. Mislim, to je jedna despotska vlast koja radi sve protiv ovog grada i protiv svojih građana. Jeste vi osjećate lično i esnovski, kao posle, evo, makar ove naše tri godine, koliko razgovaramo o istim temu, jeste vi osjećate bespomoćni pre tom? Pa ja mislim mržnjom, da je došao... Mržnjom, despotijom, tiranijom. Jeste osjećate bespomoćni? Pa ja lično se ne osjećam, ali mislim da ja ne ćutim i pričam koliko mogu i o čemu znam. O tome i pričam. Tako da mogu da vam pričam samo u toj oblasti našoj. I sa Beogradom se dešava to što se dešava. Oni su uzeli Beograd po svoje, a Beograd kao da je sam sebi okrenuo leđa i kao da su i Beograđani Beogradu okrenuli leđa. I Beograd je jedan veliki tranzicijski gubitnik, najveći mogući. Tako da to vidimo i na ovom planu same gradske vlasti. Mi 55 godina nismo imali glavnog arhitekta, na primjer. I ništa nam nije falilo. Mi smo imali 48. je glavni arhitekta Beograda bio naš profesor Dobrović, Nikola Dobrović, pa od 48. prvi put posle 2000. ponovo je uspostavljen glavni arhitekta 2004. I od tada imamo glavnog arhitekta. Vi sada imate glavne arhitekte već u dva mandata. Arhitekte nepoznatog zanimanja. To su arhitekte nepoznatog zanimanja. Koji su potpuno pod vlašću političkih funkcionera i tu se sprovodi jedna politika, užasna politika koja ostavlja velike štete i velike njihove tragove. Oni govore kako su njihova misija da ostave tragove u Beogradu. E, njihovi tragovi su poražavajući po Beogradu. A možemo o detaljima da pričamo gde je kako? Možemo, a sad mi samo dajte jedan primer, jedan, kad ovo govorite, šta vam je u glavi? Na što prvo pomislite? Ja u isto vreme mislim bar na 50 stvari, ali Beograd na vodi je neprelazan, on je tu kruna svega. Znači, mi ćemo tek videti šta nam znači Beograd na vodi. A on se osladio njima i sada hoće dva put veće to isto da prave na Makišu, ukoliko, naravno, ljudi prestanu da ćute. E,
to je ono o čemu ćemo pričati u drugom delu, imali šanse da ljudi prestanu da ćute i šta ne razumeju oko tog Makiša. Dragana, evo, pitanje je za vas. Čega se, šta vi mislite da je, o čemu je nepristojno ćutati? Pa... Šta vam prvo pada na pamet? Pa prvo mi pada na pamet kućno nasilje. Porodično nasilje prema deci, prema bračnom partneru. To mi prvo pada na pamet i mislim da je to porazno u kojoj meri je to prisutno u našem društvu. Svedoci smo, pretpostavljam, na sve ove afere koje su bile. Drugo, mislim, nepravda. Jednostavno, ne bi neko nije pitanje samo vaspitanja, naravno, ali ja mislim da čovek, mislim, ja prosto reagujem, mene nasilje apsolutno i nepravda potpuno čine ne samo, neću kažem, tužnim, ne mogu kažem ni nemoćnim. Smatram da svaki čovek treba da u okviru svog interneta, svoje mogućnosti, svog nekog osjećaja za pravdu, treba da kaže ono, da ne čuti, da kaže ono što misli i u tom smislu po bilo koju cenu. Ne radi se tu zaista nijekako nekom, ne znam, idealisti. Nepravda je u većoj i manjoj meri prisutna u čitavom svetu, u svim vremenima. Ali nije sve jedno, da se razumemo, odnos društva prema konkretno, što sam rekao, porodičnom nasilju ili već nekom drugoj vrsti nasilja. Mislim da u onoj meri u kojoj mi ćutimo, u toj meri mi sebe poništavamo kao ljudsko biće. Kad arhitekt Bakić kaže da arhitekte odlaze u manastire, jer vas to začudi? Pa, da li je to odgovor na ovo o čemu govorite onog trenutka pa, kad vi... Znate šta, to je, ja to vidim i kao i odustajanje, neću kažem od života, život i u manastiru i tekako, ali prosto odustajanje od onog konkretno što je ta osoba svojom profesijom bila. Znači, ako je arhitekta odlaskom u manastir, on jednostavno diže ruke od neke svoje, da kažemo, profesionalne misije. Često pričate i pišete, pre svega pišete o tome da smo izgubili stid. Da. I sad kad ovo govori arhitekta Bakić, je li vas sramota? Je li osjećate stid kad dođete kroz Beograd na vodi? Ne idem tamo, ne. Ali kad prođem kroz Beograd, to da. Recimo, ja živim na onom potezu koji se 3-4 godine pravi od Vuka do Kalimegdana. Dakle, Džordža Vašingtona, 27. marta Džordža Vašingtona. Neverovatno je, a svaki dan prođem kad idem na Baloni pijacu, svaki dan prođem na raskrsnicom Palmotićeve i Džordža Vašingtona. Meni apsolutno nije mi jasno. Tamo se pravi oni trotoari, kao neki trg i tako dalje. U tim nekim srednjoazijskim arhitektonskim rešenjima. Međutim, tam su gomile tih kocki, tog betona, betonski kocki i tako dalje. I u jednom trenutku vama izgleda da je to kao završeno, a onda se pojave radnici i onda to što je završeno, što je asfaltirano, odjedan put kreće da se kopa, jer naravno zaboravljeno ili nešto je puka neka cev i tako dalje. Drugo, i tamo gde je završeno, ništa nije opšiveno, ništa nije porubljeno. Ta javašuk i ta nezavršenost, ja mislim da to zaista u poslednjih 20-30 godina, to je prosto zaštitni, po tome se prepoznajemo. Ne samo Beograd, nego i Srbija. Nigde nije to... Oni naprave, na primjer, gledamo oko drveta, pa porub neki. Uvijek nešto tu nedostaje.
Tu ništa nije završeno. To je jedna, ja mislim da mi živimo u jednoj neverovatnoj nezavršenosti. Sve je u nekom u nekom procesu nečega što ni sam ne znaš ka čemu ide. A Đorđe, kako bismo sad mi formulisali tu nezavršenost? Vidim da se smejete dok govori. Ne, zato što mislim, malo sam to... Čini mi se kao da vam je sve poznato. Da, da, da. Ali mislim da za to je javašluk, otaljavanje, mislim da postoji 20 i nešto sinonima u našem jeziku. Mislim da je to vrlo dobro poznamo i kulturološki, da nije samo stvar ovog trenutka, ali da, slažem se, mislim da smo ga u ovom trenutku nekako metastazirali, stvarno. Mislim, sad mi je ovaj konkretno slučaj vezan za taj trgić i seču nekog drveća tamo i to, čak i znam i firmu koja je podizvođač tih svih radova, koja je otprilike ista firma i za onaj trg u Nišu, oni više nemaju dovoljnih radnika, to je ceo taj potez te ulice urađen pod kreditom Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj. Naravno, to je trebalo da bude završeno za recimo nekih 200 dana. Evo, mi sad ulazimo treća godina, 3,5 godine već to traje. Tako da ja ne znam, ni mislim, ono što mislim, sad mi možemo da pričamo ovako malo, da kažem, sa distanci, kulturološki, sa druge strane, jasno je da je ideja u tom skupom i velikom i debelom mermeru, da se on vadi, da se stavlja, da ti radnici tu upisuju neke sate, da se oni ne vide tamo dok ne dođe niko da kaže aj stvarno ga završite. Dakle, to je moje pitanje. Mi govorimo o tradicionalnom javašluku ili o pljački? Pa to je kombinacija. Da, da. Ovo je sad nekako... Do te mere je dat diktat pljački i ono, otimanja, da, mislim, nekako vi više ne znate da li vas neko namjerno nešto, kad odete bilo koju instituciju ili bilo šta hoćete završiti, vi ne znate da li namjerno neko ima nešto protiv vas ili su vam uskraćena prava, ili jednostavno je u pitanju nemar, javašluk ili neko skranjavanje. To je... Kad biste vi kandidovali svoju temu, o čemu je stvarno mora da govori svako ko ima struku i ko ima prostor za javni govor, šta bi bila vaša prva tema? Šta je ono što vas prvo postidi kad izađete na ulicu i... Pa, mislim, ja već neku... Ili uključite televizor, da, ili bilo šta. Da, već neku godinu, ne znam, ja uvijek imam onaj neki lep osjećaj kad se prelazi, kad se dođe od nekle, pa se dolazi u Beograd, pa se prelazi preko Brankovog mosta, pa sad taj pejzaž i to je nešto što je u stvari nekako ta slika simbolički usidrena svima nama kao nešto drago, lepo, što čemu ti dolaziš kao nekoj kući. Ja više to ne osjećam. Ja se sad jednostavno što kažeš stidim, ali nekako mi je tužno i imam i dozu i besa i ljutnje na sve ono što vidim oko sebe. A šta je to? Jer mi čujemo da je to u stvari nešto nikad lepše. Mi čujemo da je to nikad ništa lepše. Da, ja bih voleo da... Da imamo stvarno te lepotice koje se tu dešavaju, da umesto što imamo, kako već me mrzi da govorim, te zmije, špriceve, šta već. Ali ako je to lepše u redu, ajde, što ništa nije rađeno po konkursu, što nije rađeno po procedurama koje su trebalo da budu urađene. Pa kako ima veze ako je lepo? Šta vi sad imate protiv topičnog venca? Upravo to da ne bi bilo, jednom je ono monarhu nešto lepo, drugom suverenu ovo, da ne bi dolazili u tu, taj sukob ličnog, intimnog, da kažem, osjećaja za estetiku, postoje jasne procedure kako se nešto radi. Ne može sad da dođe neki ruski vajar i onda da istoči tamo ne znam koliko tona bronze i da mi govori da je to lepo, a onda zarad, i da ne znamo koliko to košta, a onda zarad da se to valjda opere ili šta, ali on će da napravi master klas na drugom mestu gde će sad neke mlade ljude da on obuču, mislim, potirući ne samo procedure, nego i uopšte celu ideju naše akademije, mislim, za ono vajarstvo i mislim, cele te generacije ljudi koji bi možda nešto rekli i tim izrazom. Tako da, to je samo jedan mali primer kako se ovde radi. Ali kako ćete vi ubediti te građane za koje vlast uveliko koristi tu vrstu argumentacije? Ljudi dobro vide, ljudi znaju, ovo je nikada lepše, oni mrze Beograd, vi sad pominjate neki spomenik, znači vi mrzite despota Stefana Lazarevića, vi mrzite Stefana Nemanju, kako god hoćete.
vi ste ta lažna elita koja se ne sviđa, ja, da se ovde nešto radi. Da, ja ne bi uopšte ulazio u polemiku na tom nivou. Pa vi mislite da je aktivistički, evo nama su izbori za Beograd za godinu dana, vi mislite da vi možete da animirate neke građane u odnosu na to što oni sad mogu da igraju kolo oko Stefana Nemanje, da kažete pa znam, ali nije bilo transparentno. Dakle, kako se može prići ljudima da im kažu da bez obzira što mogu da igraju kola, bi mnogo bilo važno i da znaju koliko to košta. To, ja mislim, kako jeste otkrili tu šifru? Kako? Pa ne, jedino, mislim, ja sam donekle i se nekako upustio u sve ovo, iskočio iz nekog svog milija i svojih nekih šina i nekog puta, jer nisam mogao više da podnesem da, eto, samo pričam to prijateljima i to, nego sam kao, ajmo malo to aktivizam, pa onda kao, jel bili lokalni izbori, pa ajmo malo da nekako probamo to, da to je pitanje za ne milijon dolara, to je pitanje za budućnost Beograda, mislim. Ali, nisam, nema te šifre, samo što mislim da je toliko loše stanje i tolika je velika presija i da je to jedna od onih stvari koje će nekako da kliknu i da će da, kao kad se nešto desi, mi ne znamo šta ga je trigerovalo. Nešto ga je otključalo. Tako da mislim da mi pričamo, svako bi trebalo, ja bih voleo da svako, ako ništa, bar na svom poslu, da ga radi najbolje što može i da se buni kad mu dođe neko sa strane i kad mu kaže, nemoj sad da kažeš koji je broj mrtvih, nego kaži ovo, nemoj sad da kažeš da tu ne treba da ide put, nego vuda. I uopšte, u tom smislu da imamo, da vratimo jedan dignitet obavljanja posla svog profesionalnog na način na koji to treba da se radi, prvo od toga da krenemo, a onda da idemo ovaj dalje. Kako da se vratimo na to ćutanje. Ko zapravo ćuti? Kao prvo, ćute institucije. Zapravo, ćute profesionalci koji su u institucijama. Tu ima puno inženjera, ima puno arhitekata u svim tim institucijama. Pre nego što stvar izađe javno, ta stvar se dešava u nekoj instituciji, bilo da je to urbanistički zavod ili je šta god. I onda vi imate tu na delu profesionalno prostituisanje. Znači, jednostavno, ako uzmete Akademiju nauka, sastavljena od samih profesionalaca, svi ćute. Ako uzmete, u mom slučaju, Udruženje arhitekata, ćuti. Ako uzmete komoru, ćuti. Ako uzmete sad institucije, urbanistički zavod, zašto ćute profesionalci? Oni su svi ucenjeni za neki svoj mali komfor i zato imate kao rezultat to što imate. I onda je na delu jedna manipulacija sa ljudima. Tako da, mene interesuje. Moram da se umešam. Dakle, mi smo svedoci. I kad se govorilo o gondoli, i kad se govorilo ne znam o čemu, nama su se pojavljivale vesti da je odeljenje Akademije nauka i umetnosti za književnost, za umetnost, za arhitekturu, za urbanizam, da su imali nešto protiv. Da su se oglasili. Ali da li je ikog za to što se kaže zabolelo uvo? Prvo, dakle, da li je sad, da šta je sad naš problem? Da li ljudi, i ovo što ste vi rekli, ne ćute svi. Da, ne ćute svi. Evo, mi sad sedimo ovdje i govorimo. Ali koga se to tiče? Kako je došlo do toga da se nikog to ne tiče? Prvo da vas ispravim, ti koji su se pobunili u akademiji, na kraju se pobunilo odeljenje za arhitekturu. Prvo se pobunilo jezičko, koliko ja znam, pa onda istorijsko ili već dobro, kako. Dobro, ali vidite, znači jesu, pa tek na kraju arhitekti, ali naravno nikog to nije uzbunilo, pošto da vam ne pričam kako je to isto odeljenje reagovalo na Beograd na vodi. Da vam ne kažem da su oni rekli mnoge stvari ne valjalo, ali mi bi pomerali kulu 50 metara uzvodno ili nizvodno, oni su rekli taj projekat mora da se zaustavi, to je šteta za Beograd. Nisu to rekli, nego su počeli da i oni projektuju tu. Tako da ne pričam mnogo o tome. Nego pomenuli ste te izbore beogradske i sve to skupa. Mene zapravo interesuju onih tamo polovina koje uopšte ne izlazi na izbore, oni su meni interesantni. Njima treba objasniti zašto ne sme da se ćuti. I sad ide jedna ideja koju naročito gura Zelenović, koji je jedan izvanredan
uopšte čovek po svemu. Govorite o Nebojši Zelenoviću i Šapca. Jeste, o Nebojši Zelenoviću koji je bio, koji je pokazao sve što je moglo da pokaže kako se uprava upravlja jednim gradom. Sve pozitivne pokazao. I pokazao je kako ne može to pozitivno danas prođe u ovom režimu. Čim su ga smenili. On ima jednu ideju koju, ne samo on, ali on najviše na tom insistira. Na tim nekim predizborima. Na tom nekom primersu koji se sprovodi, recimo u Americi, doduše u okviru jedne stranke. Ali ako bi se to kod nas organizovalo, ja mislim da bi to moglo da dopre do ovih 50% koji ćute i sede kući i kažu ne interesuje politika i svi su oni isti i ne izađe te nedelje kad je glasanje da glasa. Ja lično mislim da je da taj minuli rad ove vlasti u ovih posljednjih 10 godina na tacni nudi Beograd kao jednu zrelu krušku. Trulu krušku koju samo treba ovako zatresti. Vi verujete da je realno da se za godinu dana na beogradskim izborima promeni vlast? Da, ja verujem. Ali da se, ali da se ništa ne radi drugo. Nikakvi dijalozi, ništa sa ovim Evropljanima, apsolutno ništa, jer to je uzalud. Pa vidite vi ekipu koja treba da razgovara sa njim. Pa je moguć dijalog. Oni su toliko puta na televiziji pre svima objasnili kako izgleda kod njih dijalog. Da pričaju vreme kad vi pričate. Nema dijaloga. Što te se tu gubi vreme? Po meni koncentracija na Beograd. Da se opameti Beograd. Cela Srbija će posle da se opameti. Na kraju krajeva, što ne bi bio režim? Jedna stranka, Beograd, druga stranka. Pa tako funkcioniše i Mađarska, tako funkcioniše i Turska. Šta ima loše u tome? Dakle, vi sad kažete ne dijalog. Ovaj dijalog sa ovom, ne. Ne? Ne. Nego samo jedna stvar. Zamoliti ih, lepo, da pomognu da se razdvoji beogradski izbori. I ako je moguće da nosilac liste ne bude onaj ko ne učestvuje na izbori. To je jednostavno. To su dve stvari toliko jednostavne, logične. Ali vi kad tako kažete nežno, iako je moguće zamoliti. Pa znate zašto? Pa znate zašto? Zato što znači, vi predlažete da se izlazi na beogradske izbore bez uslova. Nema, kakav RTS? Pa šta će nam RTS za beogradske izbore? Pa beograđani znaju, sve su informisani. Mm. Oni znaju sve što, a onaj ko hoće da bude informisan, on u Beogradu nema problem sa nacionalnim televizijama. On sve može da sazna ako hoće. Prema tome mi pričam, ja pričam bar onima koji polovina ne izađe na izbore, e ta polovina treba da iznese beogradske izbore. I da prestane da ćuti. O tome valjda pričamo večeras. Evo da pričamo i sad mi se dopada što je na početku delovalo evo grupa istomišljenika, a što već gospodin Verikić vrti glavom dok vi govorite, uopšte nije uvereno ispravno. Pa ne, mislim da to je naivno. Pa ima da čujemo. Bez slobodnih medija, bez, mislim, ono što je najosnovnije, a to je RTS, mislim da se sve ovo što se priča, to ostaje u zabranu zaista procentualnog jednog veoma malog broja ljudi. Ali kako je, oprostite, ali moram da vas pitam sad, kako je to moguće? Jer meni ovo što arhitekta Bakić govori zvuči vrlo logično. Šta će beograđanima mediji da bi shvatili koliko puta su slomili nogu i koliko dugo traje obnova Dušanove i ovoga i onoga, koliko dugo traje da probaju da dođu i što bi ubrzo neće imati autobusom na posao. Kao šta će njima mediji da bi shvatili svoj život? Dakle, ja bi morala iskreno da kažem, ja mislim da Vesić ima sve šanse da pobedi ponovo i da zapravo Beograđan uopšte ne zanima stvarnost. A šta je vaš argument? Pa, nije pitanje kako mislim, šta je moj argument. Jednostavno mislim da u redu su ovi izbori, ovo što su u Mađarskoj uradili, da se pokrene upravo ta polovina birača koji ne izlaze, koji su apatični, koji iz bilo kojeg razloga, prosto to nije njihov život, šta ih briga. Međutim, opet mislim da bez slobodnih, kad kažem slobodnih medija, zaista mislim na RTS, da se ne može nešto mnogo raditi. Kad vi kažete Beograd, pa nije Beograd samo krug dvojke. Prema tome,
koliko su mediji važni, najbolje vam govori da ta, što ne može da se pokrene dnevni list Nova. Jednostavno, i te kako su svesni da bi još jedne nezavisne dnevne novine uz danas, i te kako, to bi onda bila svakako jedna situacija koja bi nas vodila ka aktiviranju građana koji trenutno nisu... A šta kažete na ovo, to, da se ne učestvuju u dijalogu, da nema potrebe, ja mislim da vam kažem, dijalogom, šta vi na to kažete? Mislim, to je, znači, nismo najvirekni i još jednu vašu titulu, član političkog saveta Pokreta slobode građana. Ne, nisam član političkog saveta. Mislim, jesam član slobodnih građana, ali... Dobro. Ne, nisam. Bio sam, ali već dugo nisam... Ne, oni su danas stavili na Twitter. Opa, dobro, okej. Ali ja nisam bio... Dobro. Sedno. Ali nije ni bitno, u ovom trenutku šta kažete kao Dragan Berikić, književnik, šta kažete, da li treba, kako vam zvuči ova ideja, da se ne učestvuje u dijalogu, da se ne priča s evropskim parlamentaricima o izbornim uslovima za parlamentarne izbore, ali da se izađe u Beograd. I da je Beograd trula kruška, ovo što kako vi kažete. Pa dobro, to je jedno zavlačenje. Zrela kruška spremna da padne. Ja mislim da je to bacanje koske, što je mi inače politika predsjednika Vučića koja se onda sprovodi, a to je da jednostavno uspavljivanje, znate, to je... Jer treba da se učestvuje u dijalogu ili ne? Ne, mislim... Da li je Beograd zreo? Pa to opet kažem... Da padne? Na kraju krajeva to zavisi zaista u kojoj meri će se aktivirati na nekih, recimo, pola godine uoči izbora. Mi još uvek ne znamo kada će biti te izbori. Pa recimo da znamo da je to sledećeg aprila za Beograd, da to znamo, da je to svakako po zakonu mora da se desi. Da, do tada, ali to ne znači... To ne znači da neće i ranije. I ranije, naravno. Da, i upravo se na tome i radi. To jeste ta strategija zbunjivanja. To jeste ta strategija, kao sad pazite vi, ja ne znam čije je to izum, kad je bilo da se pregovori za izbore. Odjedan put sada se sa evropskim parlamentacima, odjedan put je bila one patriotske koje neće posredništvo Evropske unije, a postoje naravno i ove partije koje hoće ove posredništvo Evropske unije. Ali vi već tu pravite jedan, neću kažem raskol, ali vi energetski to razvlačite i posebno mislim da je to zaista koska. To se jednostavno baca da se uspava, da je kao u talijanskom futbalu 80. godina, ono uspavljivanje i onda samo iznenadi, samo se pojavi negde golgeter. E, isto i ovdje. Mislim, to je ta tehnika. I da vas pitam sad konkretno, znači vi ste bili isto na toj poziciji pre dve godine, nemaš s njima šta da se razgovara, u ovom trenutku ostajete pri tome, ovo sve što ste rekli, da se ne ulazi u dijalog. Taj dijalog još nije ni počeo, to je pod jedan, mislim počeo je ali ja, ne postoji plan, precizan plan šta se u određenom vremenskom periodu mora dogoditi. To je jedno razvlačenje, ubeđen sam da je to gubljenje vremena. Đorđe? Pa dobro, sad, što se tiče tih pregovora, ja mislim da to treba da se, mislim u smislu to su pregovori da se jednostavno poštuje zakon, mislim da mi moramo da imamo pravo na informaciju za javni servis i javni servise koje plaćamo. Na stranu sad privatne televizije. To se znamo što mislim. Tako je, znači mislim da taj deo, ja se uopšte ne bi, mislim, to treba bude jedna vrsta pritiska i političkog preko Evrope. Mislim da je ovo sa bez Evropljana, to je jedan manevarski pokušaj tih, da kažem, patriotskih snaga zajedno sa njim, da oni tu nešto naprave, neki manevar, sad će on nešto nama da da preko njih, a neće preko Evropa i tako dalje. Ja se uopšte nekako time ne bi bavio. Ja mislim da... Ali će se oni baviti? U redu je i treba. Mislim, ja sam govorim sad iz svoga. Ja mislim da treba time da se bavimo u smislu i da to bude jedan onako ipak neka vrsta tehničkog dijaloga. Ljudi, ovo, zakon, vratite nam to mora da se desi tako. Pre bi se, što kaže Dragoljub, ja bi se pre fokusirao na Beograd, jer mislim da Beograd zaista po nekim istraživanjima koje sam ja video je stvarno zrela kruška.
I to ne samo zato što ga svi vidimo okolo, nego jednostavno ljudima je to zlogradilo. I upravo to, ljudi su već i kivni međusobno, jer svi jedni drugi ćute, zato što opet imamo neki bus plus koji su uzeli privatnici, privatizovana buska stanica, železnička stanica, aerodrom, sva obala je privatizovana, simboli Beograda, Beograđanke, Sava centra, mislim sve je otišlo na domaž. I znamo kome, i sutra i kad promenimo vlast, bit će problem, jer će oni biti finansijska i ekonomska elita, koji će onda imati drugačiji problem rešavanja tih stvari. Ali ajde da ne idemo toliko u budućnost, ja mislim da ukoliko se naprave nekoliko ključnih stvari, koje ja mislim da su osnova, i tu se slažem sa Bakićem, mislim da je ta vrsta jednog novog recepta, da mi jednostavno promenimo igricu, da više ne vičemo u Vesiću, u Vučiću, u ne znam šta, nego da jednostavno uđemo možda dve, tri, četiri liste kako god se dogovori, kako god da se ideološki ili bilo kako drugo dogovore, da imaju primarise i da onda krenemo u kandidovanje ideja, kandidovanje rešenja, da onda građani krenu da slušaju o idejama, o rešenjima, zašto ne, jer mi ne možemo sa Vučićem da se takmičimo u tim marketinškim i manevarskim tom šibicarenju. Mi jednostavno moramo da krenemo frontalno, da pričamo o politikama. Politika zaštite, zelena politika, politika protiv zagađenja vazduha, politika za javni saobraćaj, politika. Okay. To su sve politike koje mi moramo da izbacimo u prvi plan i primari su idealni za to. Ali to je o čemu je govorio Dragan Verikić, da za to bi bila možda neophodna televizija. I nacionalne frekvencije, pa pričate to već godinama unazad, pričate po ovim televizijama i dalje to što vi govorite. Ali ljudi i dalje ne kapiraju da neće imati vodu ako dozvole građanima. Ljudi ne kapiraju da konkretno šta ako jednog dana biće, kaže, putovanje od Beograda do Novog Sada će da bude pola sata. Da, ali putovanje do železničke stanice će da traje dva sata. Da ne govorimo o toj autobusnoj stanici koja je u bloku 43-42. Još nije ni počela da se, koliko meni poznato, gradi. I to se samo prolongira iz godine u godinu. Ali ono što je, ja nisam arhitekta, ali me te stvari veoma zanimaju i volim arhitekturu, volim fasade. Neverovatno je da vi autobusnu stanicu stavljate, mislim, gradite na mestu koje je potpuno, vi treba da prođete pola Beograda da bi došli do autobusne stanice, odakle ćete stići, recimo, za 45 minuta do Novog Sada. Ali je to, da ne govorimo o železničkoj stanici koju Beograd nema. Mislim, to je, ja recimo kada pričam s nekim mojim prijateljima koji nisu u Srbiji, koji ne žive u Srbiji, oni ne mogu da veruju, oni misle da to neko preterivanje. Ne postoji železnička stanica. A kako to možemo da razumemo? Evo da se vratimo. Jer to znači da tamo sedi isključivo ljudi neki koji nemaju pojma s poslom i koji ima ovako logično pitanje ne padaju na pamet? Ili je ono o čemu je govorio Đorđe, ili to sve jedna ugradnja i jedno zarađivanje love? Pa jedno i drugo. Koje nema nikakve veze. Ovo moja oblast najočiglednije pokazuje kriminal i korupciju. To. Zidanje kuća, infrastruktura i sve to ostalo. Nego samo jednu rečenicu još o ovoj našoj televiziji RTS-u i da je zaboravimo. Nju treba ignorisati, kad bi mene pitali, nju treba ignorisati. RTS treba, moramo da plaćamo kroz račun za struju, ali njih treba ignorisati. Šta pazite, meseci su prošli gde je opozicija se utrkivala, ko će bude pametniji, da li paralelno uredništvo, da li ne znam šta. Ko će to da i njima dozvoli? Pa oni imaju, Bosilčić nam je pre nekoliko dana rekao da im je pun bunker. On je napravio emisiju o Beogradu na vodi, završilo u bunkeru. On napravio emisiju o Čuburi i onome šta se radi u Čuburi, divlje gradnje i čudo, u bunkeru. On napravio emisiju o železničkim stanicama, baš upravo o Prokopu, u bunkeru. Pa vi imate, oni predlažu metro liniju koja ne prolazi ni pored ni jedne železničke stanice, niti autobuske stanice. Ali zato prolaziš ko kukuruze u Makišu. I sad treba da ćutimo zbog toga. To su potpuno takve stvari koje ostaju u ovom gradu za večita vremena.
Zato treba veoma dobro videti kako se pravi ovaj novi generalni urbanistički plan i šta znači i šta piše u ovom prostornom planu za Srbiju koji je upravo sada u postupku javnog uvida. Ako bi imamo vremena, pričat ćemo o tome. Imamo vremena, ali moramo sad na pauzu pa ćemo da se vratimo i nastavimo. Gledamo predlog za proteklu nedelju. Nekoliko minuta pred početak ove pauze gospodin Verikić je između ostalog rekao to, pa eto, kad mu dođu neki prijatelji iz inostranstva i sa strane, ne zna šta bi im rekao i kako da im objasni. I to je bilo ono što je bilo u mojoj glavi protekle nedelje kad sam gledala ove predloge. Dakle, i video sam da je stvarno juče pijaca bila prepuna stranaca. Ne znam da su došli da se vakcinišu, otkud ovde, šta rade, ali stvarno sam zamišljala ako bih s njima sedela u montaži, ako oni večeras gledaju emisiju, kako da im objasnim, na primer, ko je ovaj čovek u predlogu broj 1? Ko je ovaj čovek i kako da im kažem, da, pa eto, to je, znate, to je gospodin Dragan Marković Palma, znate, on je nešto optužen, osumnjičen da je podvodio neke žene i devojke, da je seksualno ucenjivao. Pa ne, ne, da, i ništa, on tako sada. Gde ona ovo govori? Pa ne, ona ovo govori na nacionalnoj frekvenciji. Je to normalno? Da, to je kod nas u Srbiji normalno. Normalno je da postoji ovaj čovek i pristojno je da se ovako govori i to se dešava na nacionalnoj frekvenciji, što smo svi ustanovili kao ništa normalnije, predlog broj 1. Pa sram te bilo, bre, Đilase, bitango jedna, bre. Hoštapleru, lopovu, kriminalcu, bre. Ako je ovaj čovek, pa ovaj čovek je, da, on je vlasnik i do skora rektor privatnog univerziteta Megatrenda, koji je podelio i tekako doktorskih nauka, koji je sam doktor nauka, a za koga je jedan od mojih gostiju pre 10 godina, dekan Fakulteta političkih nauka u tom trenutku, rekao da ga se seća kao studenta koji se pravio da je slep i koji dolazio na ispite s tamnim naučarima, sa pratiocim i štapom, ne bili lažno položio ispit. To je ovaj Mića Jovanović i to su ove moralne vrednosti koje mi prodajemo. Predlog broj 2. Pa ona sedi na čelu ovog stola gde je državno i opštinsko rukovodstvo njegovo. Jedna od devojaka ga češka po ćelavoj glavi. On je imao čudesni neki zvižduk i prstom pokaže na devojku za susednim stolom. A zatim prstom pokaže pored koga će da sedne. Dakle, to je direktno podvođenje? Pa direktno. I meni je jedna bila raspoređena, da budem iskren, da vas ne slažem. E, onda kad mi je rasporedio tu neku klinku, koja je bila 18-19 godina, ja sam ustao i vratio se za Beograd. Evo, to vam je ne 99%, nego 199% istinita priča. Ja se kunem u život svoje. Ja moram da se korigujem. Bio sam stvarno ljut, ako će gospodin Palma da prihvati jedno drugarsko izvinjenje, ja se javno izvinjam, malo sam preterao, ali jeste da su tu bili devojke i žene, međutim nije bilo niti podvođenja, niti bilo čega lacinog. Evo ja se dobrovoljno i javno prijavljujem da budem svedok odbrane na suđenju gospodinu Palmi. Neće biti da Dragan Marković Palma ima samo jednog svedoka odbrane, ima još jednog. A i neće biti da Srbija ima samo egzotičnog gradonačelnika, egzotičnog doktora nauka. Ima Srbija, Boga mi, i teologa, predlog broj 3. Kao teolog sam dužan da govorim istinu. Ne postoji grad u Srbiji
gde se više zalažu za porodične vrednosti, gde se više pomažu majke, gde se više pomažu trudnice, gde se nesporno. Više pomaže omladina, studenti, samo malo. Srbija, građani, ali cveta i prostitucija. Cveta prostitucija pa, u Jagodini. Cveta, pa tačno je. Studenti dolaze iz cele Srbije. Vi kao neko ko živi u Jagodini, naravno, je vas ja ovo... Znam, samo da vam kažem, u Jagodini, na protestu koji je organizovala Marinika Tepić, samo dve žene, te sledbenice izdajnika Dragana Đilasa, su bile prisutne na tom skupu. Što se tiče vakcina, naravno da se trebamo vakcinisati i zahvaliti se našem predsedniku koji ih je obezbedio, dakle, u svakom slučaju, ali što se tiče istine, moram da kažem, znate kako, ja sam Srbin sa Kosova i Metohije, gde god dođu žene u crnom, pomenuli ste još neke nevladine organizacije, samo malo, ali nevladine organizacije, nisu sve iste. U Jagodini su došle žene u crnom, molim vas, neka zna Srbija. Ti ljudi koji su se okupili su članovi izdajničkog udruženja Žene u crnom, želele su da napadnu porodičnu Srbiju, želele su da napadnu, da brane one koji su ukrali 619 miliona evra od svih nas, od moje majke, od vaše majke, od vaše dece. I da, malo bi to bilo da Palma ima samo za sada dva svedoka odbrane, ako se ne računa ceo menadžment svih nacionalnih frekvencija i Pinka i Happy-a. Evo, Palmi još dva svedoka odbrane, jedna novinarka i jedan predsjednik, prednog broj 4. Moje pitanje je da li je u Srbiji Draganu Đilasu sve dozvoljeno, pa i da bije svoju suprugu. Hvala vam. Na drugo pitanje ću vam odgovoriti samo da mi je žao što sam video coktanje pojedinih dama koje zamislite da je, ne daj Bože, neko od nas tu kao ženu, bilo koju, dizali bi ustanak. Ali neću ni reći više o tome da kažem, ja mislim da građani Srbije su sve dobro i odlično razumeli. Građani Srbije su sve dobro i odlično razumeli. I tu ulazimo isto u jednu podmetačinu za koju nisam sigurna kako misle da je doskoče oni koji nemaju para da plate kao svoje savjetnike Tonija Blaira i razne druge stručnjake za manipulacije. Dakle, da vidimo, stičan odgovor nas ne čeka i na pitanje šta je bilo sa onim snimkom koji nedostaje od 2 minuta. Obratite pažnju na to stvarno pranje mozga i ubijanje zdravog razuma. Dakle, može li odgovor na to gde je 2 snimka biti uvek i po pravilu 2 minuta snimka, vi više govorite o sebi nego o meni i ljudi sve razumeju. Izgleda da ljudi stvarno moraju sve da razumeju i ono što je neshvatljivo zdravom razumu, prednog broj 5. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Donete su presude, kada već pričamo o putevima, za saobraćenu nezgodu kod naplatne rampe Doljevac. Zbog čega sudu niste dostavili snimak u koji ste imali uvid? Odakle vam pravo da zadržavate snimak koji je neophodan za istragu? Dakle, u pitanju su 2 minuta snimka u koji sud nije imao uvid. Hvala. Sto sva vaša pitanja. Jesu to sva vaša pitanja? Dakle, mene niti je ko pitao, niti posjedujem snimak. Znam šta su mi pokazali, niti me ko tražio bilo šta. Način na koji postavljate pitanje mnogo više govori o vama nego o meni. Na kraju krajeva narod je tu i umeće sve da proceni na najbolji mogući način i uveren sam da ljudi to i tekako dobro vide i tekako dobro znaju. Da,
I verovatno ljudi dobro znaju zašto je baš mladi Luka Kebara izabran za najvažnijeg lava i budućnost Srbije. Dakle, evo da vidimo šta kaže Luka Kebara i šta je on odabrao da nam kaže uz poznati slogan, a sada nešto što ćete svi razumeti, predlog broj 6. Zhongguo he sai ruo ya shi hao peng you. Women de gang tie you yi wan sui. I onda ću dodati ono što ćemo svi razumeti, a to je svakako sai ruo ya wan sui. Zong tong wu qi qi wan sui. Xie xie. Hvala. I da, i evo, posljednji predlog za proteklu nedelju, da mi ne bismo previše mudrovali, hajmo da vidimo rezultat celog ovog pranja mozgova, da vidimo šta su ljudi jako dobro razumeli. Predlog broj 7. Jer on je za mene Bog i svetinja. On je za naš idol. Bez njega ne bi ovako bila lepa Srbija. Da nije on. On je borac. On je anđeo. Epo sad, Dragane, prvo ću da pitam vas, imam ovde samo da vidimo, negde sam zapisala jedan deo iz nekog od vaših tekstova gde vi kažete da ekologija i zagađenje, da je sve zagađeno, da se ne zna šta je zagađenije, ali da nije to naš najveći problem i da je naš najveći problem laž u kojoj živimo. I kažete, je li moguće, je li to stvarno naše lice? Da li je naše lice to lice kukavica, poltrona i ljudi koji tako viču živeo? Pa evo, svi odabrani ovo što smo gledali, utisak. Predlozi za utisak ove emisije upravo govore o tome. Upravo vidimo, to su bile demonstracije laži. Mi zaista živimo u jednom potpuno razorenom društvu. Ja sam u prirodi, neću kažem samo optimista, nego ne prihvatam da trulim u sebi. Znači, ne znam kako da je loše, uvek ću nastojati da radim ono za što smatram da je moj prilog, da tako kažem, društvu u kojem živim. Činjenica je da 30 godina razaranja je nas i dovelo ovde da mi u suštini, sem onih godinu, dve demokratske vlasti u začetku, prvi put Zorana Đinđića, kada je krenulo da se nešto, ne nešto, nego ohoho menja, a onda smo opet potonuli u ovo u čemu smo i dalje. Pitam se stalno, sve što pišem u smislu publicistike, bavim se, vrtim stalno tu priču, pokušavam sam da dođem do toga u kojoj meri su ljudi, imamo ovde recimo ovaj poslednji prilog, pa to je strašno poniženje. Ali ne mogu kritikovati te ljude. Naravno. Jednostavno, kako? A onda vas, imali smo pre toga ovi prilozi, kako da ih kažem, oblici života, koji jednostavno, ako recimo se sa njima nađete, na primjer, u ovakvoj jednoj, na primjer, emisiji, pa šta, vi ste poniženi već diskursom tih ljudi, mentalnim sklopom tih ljudi, a upravo nikad ne bi verovao da takvi ljudi mogu da dođu da na vodeća mesta u državi. Ali pogledajte sad... I pazite, to je jedan neverovatan rad. Ajde sad, na primjer da nisam pisac, da sam aktivni oficir. I sad da mi Vulin bude ministar. Pa to je, vi ste ne samo poniženi, nego potpuno ste poništeni. I sad, znate, to je jedan rad. E sad, naravno,
ono što ste i počeli emisiju, ne treba ćutati i tako dalje. Nažalost, zbog raznih razloga, ljudi od kojih se to ne bi očekivalo, ćute. Svako iz neko iz interesa, neko iz kukavičuka, u svim oblastima, da li je to arhitektura, da li je to vojska, sudstvo, i mi smo jednostavno u jednom limbu. Ali pogledajte, mi sada, vi sad birate reči, evo poslednjih 3 minuta vi birate reči. Tako je. Kako da jako fino kažete nešto o nekoj demonstraciji čistog prostakluka? I sad kad vas ja to pitam, hajte na primjer, ako gledamo predlog broj 1, predlog broj 2 ili predlog broj, ali čini mi se da su zapravo svi predlozi su posvećeni Palmi, Dragan Marković Palma je naš junak. Dakle, šta bi čovjek bio dužan da kaže o tome? Šta je to? Pa to je, šta je to? Mi smo svedoci da je jutro sa nacionalnim frekvenciji domaćin uskršnjeg slavlja bio Dragan Marković Palma. Da je cijela nacionalna frekvencija, to je od svih gledalci nacionalne frekvencije su shvatili da je čovek aboliran, to je domaćin čovek i sa njim ćeš hvala da slaviš Uskrs i on će da peva. Šta nama to govori? Pa to govori o padu ovog društva. To govori o tome na kraju krajeva, nisam katastrofičar, ali zašto mislite tolika društva su nestajala? Zašto mislite, pazite, ono što ne pominjemo, što se podrazumeva, to je da, recimo, ona brojka od 60.000 godišnje mladih, obrazovanih ljudi koji napuste Srbiju. To je, dakle, odlaze oni koji su sposobni da eventualno, ako bi ostali, menjaju, i oni koji se ne bi mirili s time. E, oni odlaze. To je jedno... nema tog društva koje može da podnese takav manjak koji se svakog dana proizvodi. I jednostavno, zašto mislite da se ovo društvo da se neće ugasiti? Znate, ovo kad kažete 10, 20, 30 godina, zašto pa? Jednostavno, ove migracije koje dolaze sa istoka, u nekom trenutku bit će geopolitička situacija ko zna kakva, gde ćemo mi biti, kakva cena Evropska unija i tako dalje. Dakle, prosto ovo društvo zaista možda se gasi. A je to stvarno razlog za naš kolektivni stid? Ako je naš najveći optimizam da se to društvo koje se oslobodilo svakog stida, svakog srama i svakog morala i svakog vaspitanja, da se samo ugasi, jer mi to ne možemo ništa. Upravo je tako. Upravo je tako. Ne, vi imate, meni je ovo posljednje, zaista, to je tuga. To je zaista, mislim, pre svega tužno. Vi vidite te ljude koji pojma nemaju, oni su, pazite, to je takvo ispiranje. Šta je njihova stvarnost? Šta oni vide? Oni sad ovo ne slušaju. Šta oni vide? Oni žive zaista u jednom blatištu, u jednom mulju. I to tako se valja kroz vreme. Znate, mi smo kao neko pleme u prolazu. Onako idemo, bauljamo. I zaista ne vidim, kako da kažem, ako se nešto ne promeni, neće se ništa samo po sebi promeniti, ali mi smo potpuno na začelju začelja. Tako da... Evo, bilo bi divno da za ove beogradske izbore zaista da ova ta trula kruška padne. Ali neće sama pasti, naravno. Pa ajde da sad, evo. Pa, počeli smo sa ćutanjem i sad nije isto, različita sa ćutanje. Kad ćute arhitekti, pa nek ćute, bit će grad takav kakav jeste. Ali kad vam ćuti pravosuđe, Kad vam jedan advokat, kao što je gospodin Gajić, pre neki dan u jednoj emisiji, na ovim vašim dve televizije, on kaže, ljudi, shvatite, sudovi ne postoje, tužilaštvo ne postoji, tačka. Onda, da ima sudova,
i tužilaštva, ništa mi ovo ne bi gledao. To bi sve bilo izdvojeno na posebnu edukaciju. Ali čekajte, ajmo da stavimo ovako. Šta će nama ovo što ste pričali na početku, šta će meni sudi, šta će meni tužilaštvo i što ste vi rekli, šta će vama RTS da bi ljudi shvatili kako žive u Beogradu? Dakle, smo mi toliko uništeni da mi stvarno ne možemo sami da kažemo pa neće biti da je Dragan Marković Palma naš junak, neće biti da sad svakog jutra sa nacionalnih frekvencija se ti voditelji paralelno dok traju te emisije viču skače šer, evo javljaju šer, skače. Ali ja ne mislim... idete kući, ostanite do uveče. Dakle, neće biti da vam fali informacija, nego je problem u tome što ljudi to vole i što su zaključili da nema ništa normalnije od toga. Da, da. Šta će vam sad, ko treba, ajte sad kad govorimo o tome, tamo smo stali, ko treba da dođe i da objasni ljudima da to što vi govorite, ne sme da se zabije ni jedan ašov na Makišu? Pa to bi morala da bude... Pa ko treba da im objasni to? To treba da bude zadatak ovih koji se bore na drugoj strani da preuzmu vlast. Opoziciji je zadatak da kritikuje vlast i da oni dođu na vlast, otprilike. Ili da se promeni makar način vladanja. Ali, znate šta, Olja, ja mislim da ove stvari koje ste vi sad pokazali, to čak, ja mislim, ne mogu da verujem da i RTS pokazuje. To pokazuje Pink i šta ja znam koje ove daleko druge. Daleko gledanije od RTS-a. Oni su daleko gledanije od RTS-a. Da, oni su... Gledaniji od RTS-a. Da, da, pa dobro, pa to ja je... Ja mislim sad, moguće da će neko da se pobavlja i kažu nije tačno, ali sam ja uverena da je to tačno. Pa dobro, to decenijsko... I da jutarnji program RTS-a ne može da se meri sa ovim. Pa to decenijsko Turbo Fox vaspitanje, pa široki narodnih masa, svi ti reality, država. Sve to sad dolazi na naplatu. To je sad to. To je sad to. Vi imate... To je sad ta njihova družina koja glasa, kao ona gospođa, ona žena koju su pitali 14. je februar i dan je zaljubljenih, Sveti Valentin, i oni pitaju, gospođo, danas je 14. februar, koji je to praznik? A ona kaže, pa 8. mart. Odnosno, 8. mart, da, da. Znači, glava ništa, samo instinkti. I filovanje mozga sa ovakvim besmislicama. Glava ništa, ali vi tvrdite glava ništa, ali glava će piti vodu iz oluka ako se ne zaustavi projekat Makiš. Jeste, i taj projekat, koga radi, nego ga rade neki profesionalci. Rade ga profesionalci, a vlast manipuliše, špekuliše i jednom najobičnijom urbanističkom špekulacijom je igranku napravila i sa javnim uvidom i sa javnim raspravom, sa stručnom raspravom, sve to pod vidom da ne smemo, epidemija i šta, i onda na posljednjeg dana u godini kada se donosi odluka na Skupštini grada usvajanje tog projekta, projekat usvojen ispred Sava centra 100 Beograđana. Umjesto da ih je 100.000, njih je 100. A došlo je 50 Novosađana, vidi gari ne može, koji brane Novi Sad na vodi, došli su da pomognu Beogradu. Jer su Beograđani nekad išli na Šodroš da pomognu Novom Sadu. Nisu. Znači, nisu ljudi svesni šta znači vodoizvorište. Da je Bogom dano iznad Save, gore uzvodno, nešto što nema skoro ni jedan grad u Evropi, da otvorite slavinu i da na slavini imate izvorsku vodu. To nema ni jedan grad. I umjesto da to čuvamo, nama se dopao novi ovaj Beograd na vodi, vidimo da to ide 9,5 kvadratni metar, što ga ne bi duplirali i napravili to na Makišu divno poljanče. I šta sad? Znači sad će svi građani iz budžeta milijarde da daju da naprave tu infrastrukturu u tim njivama, a onda će te stanove da kupi 5% građana.
E, to je naša situacija. Znači, samo 5% građana imaju sredstva da kupuju stanove, ne rešava se tu krov nad glavom. To je ulaganje, investiciono ulaganje. I 5% građana kupuje sve što se stambeno napravi. Prema tome, s tim treba prestati. Treba za jedno vreme, za 10 godina, zaustaviti više tu stambenu i intenzivnu urbanizaciju. Za koga to? Kada demografi kažu da nama pada broj stanovnika u Beogradu. Đorđe, vaše uverenje je bilo tada na ovim proteklim izborima da, ok, za ljude koji ne razumeju razloge za bojkot na republičkim izborima, vi ste odlučili da izađete kao odbornička grupa na opštini Stari Grad. Da li ste umeđu vremenu razumeli, evo sad ste tamo... Bojkot? Odbornik, da, jer vi na nešto utičete sad? Pa, kako da vam kažem... Jeste uspeli nešto da zaustavite? Ili imate neku moć za ovo o čemu govorimo? Pa, mi smo prvo kao inicijativa koju sam ja pripadao i još uvek, da kažem, srcem pripadam, to je pešaci nisu maratonci. Mi smo zaustavili popločavanje onog dela topličnog venca, pretvaranjenog parka u skver. Mi smo to zaista radili onako srčano, skakali na bagere, grlili drveće. I onda iz te neke pobede, koje na kraju taj park izgleda tako kako izgleda, zato što smo se nekako mi za to izborili i ti divni ljudi koji su tu naše komšije, mi smo onda shvatili da ok, ajde da ne skačemo sad na bagere stalno, ajde da probamo da malo institucionalizujemo borbu. I onda su nekoliko nas uz jednu pomoć Pokreta slobodnih građana koji je dao svoju listu i Socijaldemokratske stranke, mi smo njihovu, da kažem, infrastrukturu skupljanja potpisa i tih nekih formalnih stvari iskoristili i napravili smo jedan rezultat za neki 2 ili 3 nedelje kampanje da smo dobili 9 ili 10%. Ja moram da kažem da ni tada ni sada ne razumem bojkot lokalnih izbora. O parlamentarnim bi možda mogli da pričamo, pro kontra stavovi i tako dalje, lokalni izbori, to je nešto što je svima blisko. Ali vidite sad neku, ili možete, to je, vidite sad nešto pa, na što ste vi uticali? Evo recimo, sad u Starom gradu je bila javna rasprava za Kosančići venac. Mi smo to obustavili zato što isto je bilo u jeku epidemije negde u decembru, ako se ne sjećam, kad su brojevi bili oko 6-7 hiljada, na dnevnom nivou bar zvanični, i mi smo onda nešto ušli, dobar deo ljudi je stajao napolje, oni su prozivali, nije moglo se uđeti, znači ta javna rasprava nije javna. To je tajna, to je pokušaj tajne rasprave da se onda nešto tu završi ispod žita. To mi danas imamo, mi smo to uspeli da zaustavimo, još neki sjaset, da kažem, stvari, ali ja sad ne bi išao tako lokalno, mi imamo jedan problem koji se zove nacrt prostornog plana Srbije, imamo još 4 dana da predamo primetbe na to, to se naravno napravilo najmanje moguće, 30 dana je zakonski minimalni rok, oni su namerno uračunali to i ovaj praznik i to, da nemamo vremena da odgovorimo, do 5. maja je rok, taj prostorni plan je katastrofalan. On će izgledati, Srbija će izgledati za 20 godina kao ono pobesneli maks teritorija. Neko će nekog onda iz budućnosti poslati čovu da nas u ovom trenutku malo urazumi i da nešto probamo da uradimo. Pošto to je termoelektrana puta 6 novih u Srbiji. Istraživanje, iskopavanje, eksploatacija ruda svuda, reke u cevi, ovo će biti jedna kolonija nekih multinacionalnih kompanija koje nećemo ni znati ni ko su, ni šta su i mi ćemo svi živeti zarobljeni na ovim prostorom. Znači, bukvalno se to sprema. I mi ovo nešto moramo da... I šta vi sad tu možete? Evo, sad ste vi nama rekli to. U ovom trenutku je... Oni su to vama poslije u posljednom trenutku. Urlamo, okupljamo se. Oni imaju većinu koja će to da izglasa. Ono što ja ne bih volao večeras da odemo, da nego progovorimo, veliki broj ljudi je nekako se aktiviralo i izašlo ili u svoj komšiluk ili za kraj, kvart, ulicu, park, jer nisu dobili adekvatnu zaštitu ni od institucija, ni naravno od mesne zajednice, ni od opozicionih partija. I veliki broj tih, da kažem, grassroot, odnosno tih inicijativa, se i rastu. I to je nešto što ja nekako volim da vidim, da svako ko ima neki problem se angažuje i mi, Baki zna, mi napravili smo jednu mrežu tih malo inicijativa po gradu, mi razmenjujemo i spomažemo se, to je nešto najbolje što mi u ovom trenutku sa ovako malo resursa možemo da uradimo. I eto, nekako krenuli smo neko kozaračko kolo, pa da... Ja polažem nade, pričamo da smo optimisti što se tiče Beograda, to su taj prostorni plan je veoma važan. On će da važi sledeći 15 godina, do 2035.
i tu su sve oblasti pokrivene. On će se doneti verovatno iduće godine. Po meni bi to trebalo da se ima šansi, ako se osvoji beogradska vlast, da ta nova vlast koja će primenjivati taj poslovni ovaj prostorni plan, to je za Srbiju, ali najvažnije je tu Beograd, da oni imaju učešća pre nego što se on obznani, jer će ga oni sprovoditi. Tu svega ima, ne možete da verujete. Znači, ova matrica koja je Beograd na vodi, javno privatno partnerstvo, to je tamo ustoličeno. Onda zaštićene zone, intenzivna urbanizacija, nove stambeni kompleksi, sve to tamo piše. Tamo piše da zaštićene zone smetaju turističkom razvoju, pa to treba relaksirati. Tako da su tu se provlače take značajne teme i ovo što Đorđe kaže, znači, Evropa zatvara svoje, gasi do 2030. Gasi sve svoje toplane na ugalj, a mi pravimo novi šest. Ali znači, tamo za, ako dobro shvatam šta govorite jedan i drugi, tamo sve piše, ukratko, baš nas briga za sve što ste vi pričali proteklih dve i tri godine. Baš nas briga što je Srbija potpisala za zelenu agendu. I Rio Tinto, i ORSP, i ovo, i ono, slobodno se vi okupljate tako po 110, 500, baš nas briga. Jer smo mi svedoci toga. Tako je, demonstracija sile. Pa svedoci nego šta? Evo šta se sad radi za metro. Otkud sad lek specijali za metro? Znači, ništa javne nabavke, ništa tenderi, mi direktno ugovaramo, to smo ozakonili lek specijalisom. Zašto je, treba pitati, zašto je Francuski fond za razvoj, koji je do sada finansirao Francuze da donacijama rade na projektu metroa, zašto je digao ruke i rekao neću više da finansiram? Oni su jasno napisali razlog, samo što se to ne objavljao. Oni su rekli, razlozi su ovakvi. Netransparentno, izbjegavaju se tenderi, nije potvrdila struka, još uvek je struka rezervisana, pogotovo za trase, nema sigurne isplativosti, nije dokazana isplativost, i vrši se pritisak vlasti na ovoga koji obrađuje plan, znači vlast vrši pritisak na Francuze da radi ove trase koje oni ljudi pre... Naša vlast pravi pritisak na Francuze. Na Francuze koji rade projekat. Da bome. S kojim pravom, osim ako im... Finansijskim. To, pa da. Tako što oni sad kažu, nećete vi da... Neće vama da prolazi metro tamo gdje ima najviše korisnika i najveći broj putovanja. A ovaj prostorni plan u kome govorite, to potpisuju naši stručnjaci, vaše kolege. Da. Sve su stručnjaci nas. Šta to znači? Prostituisanje, stručno prostituisanje. Ako vam to nešto znači. Podvođenje. Počeli smo priču. Pa dobro, sad se stvarno vraćamo na ove predloge. Dakle, da li je stvarno to nepristojno ćutati o tome da smo svi svedoci svakom na svom mestu toga? Pa sve je to u sklopu ove vaše prve teme o ćutanju. Jeste. Ja mislim da ćutanje moramo nekako da budemo probam i iskreni. Evo danas je Uskrs. To ćutanje, ja mislim da ide od te trpeze. Nekako od tog masnog zaloga, ja mi nikako na tom nekako porodičnom stolu da nekako ne dovedem u pitanje te normativne vrednosti hijerarhije i patrijarhata i uopšte nečega što tu doživljavamo. Mi postavimo politička bića kroz naš prvo odnos sa porodicom, pa onda kasnije to i tu mi dobijamo tu jednu hijerarhiju i vertikalu koja je neupitna. I onda kasnije kada izađemo na ulicu, mi onda mislimo i ona se stalno ponavlja, ta vertikala. I mi onda reprodukujemo kasnije u našoj generaciji. Tako. I tu leži, mislim, problem u tom ćutanju i jednostavno u tom nekom kružnom toku iz koga mi neko vrteške koje nikako ne možemo da izađemo. Ali mislim da je ekologija, ono što se kaže slamka, na koju se možemo uhvatiti, jer pre svega ekološki i problemi i pobede određene naše reke, sačuvajmo reke Stare Planine i tako dalje, što jeste jedna velika pobeda, mislim da je na lokalu nešto što je vidljivo i mislim da su ljudi faktički najpre prepoznaju ono što je potrebno menjati i što vide
da je ne samo u njihovu korist, nego da je mimo njihove štete, to je na lokalu priča. Tako da ja zaista verujem da to pokretanje, to animiranje tog uspavanog dela stanovništva Srbije, da je zapravo ekologija nešto što prepoznajemo, što vidimo, što nas se direktno tiče, pa dovoljno je otići u Smederevo, da ne govorimo Majdanpek, i Srbija se pretvara potpuno u jednu, kako da kažem, u jednu deponiju. I mislim da ljudi, posebno koji žive u tim mestima, ne mogu da ostanu ravnodušni. Znate, ako da ne govorimo o bolestima, I sada, ako prebacimo što kao jedan mali aneks, ako prebacimo na ovaj politički deo, dobar deo ljudi koji su zaista aktivisti tih nekih najugroženih, oni su pripadnici ili glasači stranaka i ovih i onih, i pozicije i opozicije. Nema tu, znači, u toj meri su ljudi zaista postali negde na nekim lokalitetima svesni ono što se radi, da preskače se ova podela koju nam nameću. Pa još uvek nije tako. Evo, mi smo bili pre nedelju dana u Smederevu i upravo smo u centru grada organizovali temu ekologija, novi optimizam Gute Grubačkog i nova formirana NEA, Nacionalna ekološka asocijacija, su organizovali tribinu, javnu debatu u sred Smedereva. Bilo je na toj tribini u centru grada sa stolicama je bilo manje ljudi nego u bar stotinu kafića koji su bili u neprosrednoj blizini. Znači, ljudi još uvijek nisu svesni, Dragane, da, kakav vazduh dišu, kakvu vodu piju, nisu svesni. I nama su potrebne milijarde da dostignemo neki normalan evropski civilizacijski nivo. Nama treba, na primjer, pa što da vam kažem, pola Dedinja su septičke jame, ne znam da li to ljudi znaju. Više od pola Dedinja ima septičke jame. 3 miliona Srba su orijentisani još uvek na septičke jame. Ali vidite, predsjednik i njegov tim, oni su se jako dobro dočepali toga šta ljudi dobro znaju. I jako im dobro ide sa tim. I oni kažu da ljudi dobro znaju, tako da ne ponavljamo stoti put, da je na Beogradu na vodi su bili zmije i štakori. Ljudi dobro znaju da je spomenik Stefanom Nemanji nešto najlepše što smo ikad mogli da zamislimo, da je to jedna fenomenalna pešačka zona, da u istoriji, evo vi pišete da mi nikada nismo u istoriji to Srbije nismo imali goru vlast. Oni svaki dan govore da moderna srpska istorija ne pamti vlast koja je više gradila, više radila, više napravila bolnica, više puteva, više mostova. Kakav je to raskorak? Oni to govore sa nacionalnih frekvencija, vi to govorite odavde. Kako je moguće da vi kažete nikad gori, a oni kažu nikad bolje? I stiže se, evo, pomenuli ste to, stiže se za pola sata do Novog Sada, jeste da se stiže za 2 sata do Prokopa. Prokopa, ali kome je sad to bitno? U svakom slučaju, ovi ljudi koji su dočekali predsjednika, to stiže, ono što je na RTS-u, sa nacionalnih frekvencija, to stiže do njih. Mi ne stižemo. Ali kako da stignete? Evo, samo da vas pita neko sad ta stvarno jednostavno pitanje, pa zar nije Beograd na lep prelep? Šta da nije lepo? Zar nije prelep Beograd na vodi? Jeste videli kako je ona promenada? Jeste videli da ljudi dolaze autobusima da se slikaju? Jeste videli, pa i vi što ste nas pljuvali, vi dolazite da se slikate? I da jedete. Pa vidite koliko je lepo. Šta je vaš odgovor na to? Kako ćete vi, evo, ovom čoveku iz predloga broj 6, kad dođe autobusom da se stika u Beogradu na vodi, gde naravno da nema bele pare da eventualno i popije kafu, može da se stika. Ali kako ćete vi njemu objasniti da to nije prelepo? Dobro, to je Potemkinovo selo, to je zapravo jedna razglednica pred koju je stao. I ništa više. Evo kako. Olja, kako se to objašnjava? Može da se priča da je to najlepša promenada već na svetu i Evropi. To može zato što istraživanja kažu 60% ljudi do 30 godina u Srbiji ne zna da pliva. Šta to znači? Nikad nisu bili na moru. Znači, nisu putovali. Znači, nemaju pojma šta je van ovih granica.
Jel, da su išli do Crne Gore, naučili bi da plivaju na moru. Da su išli do Hrvatske. Ne zna. Do 30 godina, 60% ljudi ne zna da pliva. I naravno da vi njima možda pričate. Kule, gradovi, ovo je najlepše. I da je odvratno ići na more. I da nema ništa odvratnije. Da to je šta ima da ide da se čvari tamo, ne znam, na suncu i šta zna. E, to je to. To je manipulacija. Kako ćete se odbraniti na te? Pa da vi govorite manipulacije, ali to su... E, to su floskule koje se ponavljaju. Ali koje se primaju, dragi. To je, pa primaju se, pa čekajte. Koje se primaju, pa svaka znači, hipnoza. Da, evo, ja sam, ne sumnjam da će nam se uključiti večeras. Pa dobro. Ono, barem troje koji će da kažu, pa dobro, šta vi stvarno hoćete, mrzite Stefana Nemanju. Ako mi se to 200 puta dnevno pominje mesec dana, da ljudi koji imaju nešto protiv spomenika od 24 metra, da oni u stvari mrze Stefana Nemanju. Zašto mi reagujemo na njihove teze? Evo, ne govorim uopšte o Stefanu Nemanji. Ja ne govorim o estetici Beograda. Ja govorim o procedurama. Znači, odakle je Stefan Nemanji? Ko je rekao da tu treba da bude prvo taj trg? Gde je javni prevoz? Da se stanica ukine. Tako je. Zašto je ukinuta ta... Znači, ja, mi govorimo o procedurama. Uopšte ne govorimo o Stefanu Nemanji. Uopšte ne govorimo o mom patriotskom osjećaju prema načelniku Loze Nemanjića. Govorimo samo o trenutno proceduri kako se nešto radi u gradu. Samo o tom. Ne bi trebalo da se pecamo na taj njihov jedan perverzni odgovor čime zagade svaku moguću kritiku. A ne možete biti u dijalogu sa Skupštinom. I onda će taj spomenik od osmospratnica veliki, koliki je veliki, da odvuče pažnju šta se u stvari uradilo. A u stvari se jedan par excellence saobraćeni trg gde je bilo na stotine okretnica je bila autobuska. To je bio saobraćeni trg. Vi ste to ukinuli i napravili pešački trg. Za koga pešački trg? Kad tu neće biti pešaka. Nema stanice autobuske, nema železničke. Tu nema živog pešaka ukoliko po njihovom običaju nego dovedu sa autobusima i sendvičima pa naprave tu. Ali dobro, neko je to negde zapazio što mi se činilo dosta lucidno. Šta je zapravo? Dakle, otkud ta ideja da kad je bio prvi onaj antivaksinski, ne znam koji skup, kad su ljudi zaigrali kola tamo. Otkud ta ideja? I da li se ikada desilo negde da spontano u bilom kom gradu oko nekog spomenika nekom sine da to služi da igra kola okolo, osim ako taj spomenik nije smišljen da se tu igra kola u buduće i da se ljudi dovode da igraju kola. I da se ljudi osjećaju da budu ulicki prema tom spomeniku. E, to je suština. I da mi pričamo o tom, da mi trošimo vreme na to. Da mi uopšte sad se bavimo time za vreme tog jednog perenaznog realitija koji mi živimo, se sa druge strane radi sve i svašta. Ali sad samo, evo, pre nego što pustimo gledati, samo da završimo ovaj krug. A šta mi možemo, osim da pričamo, evo, vi govorite procedure, vi govorite da ste videli svojim očima, da to što se govorima ne mora, moraju ljudi da krenu po terenu. Da, vi ste na terenu i vidite da više ljudi sedi u kafiću nego na tribini u njihovoj vodi. Dakle, šta mi možemo da uradimo da bi te ideje stigle do nekoga i da ne bi bile ovako, evo mi pričamo, ogovaramo, ne znam šta radimo. Nije to ogovaranje, radite ono... Nekako se ovo pretvara u akciju. Pa, znate šta, Olja, ima... Pričamo, povlačimo za ruku, oslobađamo ljude. Ljudi su, ako mislim malo istinu za volju, uvijek smo mi bili donekle servilni. I kao društvo, i kao raznim, kroz razne epohije, ova zemlja i ovi građani su nekako dobar deo svoje istorije trpeli. Ali ovo je došlo, ovo je zloupotreba toga na enti. Oni su ovu igricu obrnuli. I tu je, mislim, ključ sad iskočiti iz šina, znači promeniti igricu. Znate kako, ima jako puno građanskih inicijativa. Mislim da ta etika građanske odgovornosti se polako budi. Nema grada koji nema neku pokret i neku inicijativu građansku koji nešto ne brane od tih dahija, kabadahija gradskih, kako mi vidimo, kako nam izgledaju gradonačelnici širom Srbije. Tako da, u Beogradu ima, i te kako ima rezultata. Pomenuli smo park Vojvode Vuka, pa smo pomenuli gondolu, pa smo pomenuli centar. E, mislite da ste stavili tačku na gondolu? Ne, mislim. Pa za sada je tačka. Sad vidjet ćemo kako. Sa druge strane kažemo niko nas neće sprečiti. Sa ove strane mi kažemo
aman zaman ljudi, Evropa nam pomaže da izađemo na tu listu UNESCO i da budemo proglašeni za svetsku baštinu, tad će dolaziti i novac za održavanje i sve to. To mora i nešto će... Zaustavili smo, ja mislim, za sada. Ima tu, Košutnjak je zastao tamo gde hoće da raskrče 30 hektara šuma. Na kraju krajeva, zaustavit ćemo mi i Makiš. Hoće. Ajmo, čujemo što kažu gledalci. Dobroveče, izvolite. Ja sam rekao dobroveče, šta ste vi rekli? Dobro večer. Izvolite. Moje ime je Goran Botanović. Prvo treba da glasam, da? Bilo bi super. Da, Goran Botanović iz Beograda, predlog broj 1. Mislim da komentar nije potreban. A meni je potreban. Pa, znate šta, ja bih pre rekao, ja živim i radim 35 godina u Rumuniji. Znamo mi odlično ko je Palma. Možda je svako imao u svojoj državi gde danas radi i živi svog Palmu. Ja znam, na primjer, za Palmu iz Rumunije, doduše to nije Jagodina, to je grad Konstanca. On je bio, gospodin je, ime mu je Radu Mazare, bio je 3 ili 4 mandata gradonačelnik i danas je jednostavno u zatvoru. Dobro. To znači da tužilaštvo u našoj susednoj prijateljskoj Rumuniji funkcioniše. I sad se vi nama javljate iz Rumunije večeras? Ne, ne, ja se javljam iz Beograda, tu sam trenutno u Beogradu. A došli ste za praznike? Pa uglavnom da. Dobro. Izvolite. Halo? Da, da, kažite šta ste još hteli. Pa ja bih vas zamolio, Olja, ako biste moji nekada da pozovete nekoga iz naše dijaspore da bude gost u vašem studiju. Mislim da mi imamo mnogo uspešnih ljudi u dijaspori, pre svega u zapadnoj Evropi. Mislim da bi oni mnogo toga rekli o članstvu u Evropskoj uniji, šta znače prednosti za građane Srbije biti član Evropske unije. O tome se vrlo, vrlo malo zna, pogotovo kod mladih ljudi. To je moj neki utisak. Dobro. Hvala na predlogu. Laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, pozdrav vama i vašim gostima, kao i sretan praznik Isus Voskrese. Pa glasao bih za predlog broj 2, to je doktor nauka. I moj komentar je, to je dno ljudskosti. To se može reći i za više manje sve aktere vaših predloga večera. Znači, dno ljudskosti. Postavlja se pitanje gde se ta ljudskost izgubila kada neko može svaki dan da laže, menja iskaze i tako dalje. To je, da kažem, taj neki komentar. A dao bi i komentar vezano i za vašu večera temu o tome zašto ćutimo. Pa ja mislim da mi previše nešto analiziramo, da treba da dostaje konkretna akcija i da nama treba jedan veliki konkurs u stvaranje jedne nove, bolje Srbije. Znači, to je, sad samo možda je problem ko bi taj konkurs raspisao, ali čini se da je poenta priče da se ljudi mobilišu, uključe u taj jedan proces donošenja odluka. A kako? Kako ste zamislili tačno to? Pa lepo, mislim da uopišno se kaže za opoziciju da oni kao nemaju šansu na RTS-u, ali ovo što mih ja slušao i na vašim kanalima jednostavno nisu ništa novo, mislim, ništa pametno nisu kazali. Pa mislim, kako? Eto, kažem, za početak taj konkurs da se raspiše, možda bi se ljudi javilo da se uključe u čitavu tu priču. Mislite, konkurs, to je ovo što se pominjalo kao predizbori, na to mislite? Ne. Kakav konkurs? To nešto je pričao gospodin Bakić, izbori u okviru opozicije. To ne. Nego? To ne. Pa jednostavno konkurs. Možete preko društvenih mreža raspisati konkurs u dnevnom listu danas. Zašto konkurs? I gde se jednostavno ljudi pozivaju da se uključe u stvaranje jedne nove Srbije. Dobro, hvala vam. Laku noć.
everybody knows. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Goran iz Kikinde. Izvolite. Glasao bih za predlog broj 3. Zato što mi je nekako malo nepojmljivo na današnji dan, bez obzira kad je to izjavljeno da se ovaj emituje i da se takvom čoveku da bilo kakav prostor na bilo kako mediju. To je po tom pitanju. Imao bih dve kratke observacije. Pošto imam neke malo veze i sa genetikom, smatram da sve vredno što je Srbija imala je izginulo u balkanskim ratovima, u Prvom i Drugom svjetskom ratu i da je obnova nacije faktički ostala na onima koji su na neke načine preživeli. E sad, zavisi kako. I onda dokle god tih 50% Beograđana koji ne izlaze na izbore, ne nađu taj sad već recesivni gen hrabrosti, od svega ovog neće biti ništa. Pozdravljam goste koji su jako lepo pričali o svemu, ali mislim da su sve to u suštini jalove priče. Zato što smo imali i koje kakve akcije tipa 1 od 5 miliona, tipa lokalnih koje kakvih akcija, gde jednostavno je, predstavite, bezidejnost je vladala, jer se išlo u šetnje samo da bi se šetalo. A ili imate vi ideju? Ili imate prednog? Imate ideju? Pa ako pričamo o ovim medijima, da... Ne pričamo o medijima. Evo sad ste iskritikovali da su to samo šetnje i tako dalje. Koja je vaša ideja? Šta treba da se uradi osim da ne budu to samo te šetnje, radi šetnje, kako ste to izgovorili? Šta je ideja? U suštini, evo, blokirat ćemo recimo RTS, nek izađe 5% Beograđana. A što Beograđani? Nije RTS beogradski, to je donor. Ok, 5% Beograđana, to je već 100.000. Plus ljudi iz unutrašnjosti, eto nas na 150-200.000. Pa dobro, dosta je jednostavno. Niko se toga dosta nije setio. Hvala vam, lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Nebojša Tomašević, Kosovo i Metohija, opština Srbica. Suvo grlo selo. Izvolite. Da, slušam vas. Glasam za ovaj predlog broj 3, ovaj teolog beše, da. On se predstavlja da jeste Kosovo, da jeste. A živi kod Palme, da. Jel znate čovek? Znam, vidim. Bolje da ga ne znam. Dobro. Bolje vidim iz njegovih izjava da on to priča. Pa ako je sa Kosova, treba da živi na Kosovo, a ne da priča tamo neke kakve priče već. Hteo sam samo jedno da kažem. Ja sam, znači, opština Srbica, živim sa porodicom, troje dece. Mi nemamo nikakvih problema sa Šiptarima, komšijama. Imamo problem sa Vučićevim ljudima danas. Ali hteo sam da osudim isto i opoziciju i vaše televizije. Sve niko živi ne obraća pažnju na nas ovamo. A ovi vrše pritisak, pretnje. Ko? Pa, Vučićevi ljudi. Pa šta vas znači, imamo sve dokumentovano. Dokumentovano, da. Ljudi sa 70 godina budu predsjednici privremenih organa, da članovi veća, Vučić im deli stanove u Mitrovici, Zubinom potoku, gde njihova deca se školuju u Beogradu, a naša deca ovde su zamorčići. A ko ste to vi, a ko su oni? Ja sam glasao za Vučića. I verujte da danas bi posekao sebi ruku. Ne, a što ste ostali bez stana? Vi biste odsekli ruku što ste glasali za njega, pukli za stan ili ima neki dublji razlog? Kako za? Što ste ostali bez stana, pitam? Ne, ja živim u suvom grlu, imam kuću koju ne bi menjao za dedinji.
Znači, imam kuću koju sam sagradio 2006. gde ljudi u ova dva sela, ako vam kažem, sad ću da vam oduzmem minut jednom vremena. To je opština Srbica, to je jedno mesto gde je nešto najgore se dešavalo. Gde je uvek bilo 1% Srba i gde je 1% Srba danas. Ajde da probamo da razumemo čemu je vaš problem. Ajmo da to vidimo. Šta vam je važno da kažete? Šta mislite da je važno? Naš problem jeste gde smo mi imali do pre dve godine 100 dece. Dobro. Da. A danas sve manje i manje, zahvaljujući Vučiću i njegovim lokalnim ovim vlastodržcima, kako on ih naziva, i oni sebe nazivaju. Gde oni nama prete, gde oni svoju decu školuju u Beogradu, a našoj deci ne daju ni minimum uslova. Zamislite sad to. Ajde, zamislite sad vi to. Hvala vam, lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja. Pozdrav vama i vašim gostima. Ovde Živko iz Radoje, zovem iz Trstenika. Izvolite. Tu sam komšija našeg slavnog Palme. To ja to glasam za predlog broj 1. Zato što moj komšija voli mladu piletinu, šta da radimo. A dobro, ali ajde sad, kad vi to tako govorite, vi ste sad duhoviti, ali imate vi bilo kojeg ozbiljnog saznanja da je to stvarno tako? Pa mi nismo daleko, to se priča u narodu. Sve što narod priča, ima tu istine. A to je logika, sve što gde ima dima, Palma, ima i vatre. Palma, gospodin Palma, ne treba ga tako zvati, je izašao iz Arkanovog šinjela. Njegovi bageri su radili 25 sati na ugljokopu, to zna cela Srbija, nije samo Trstenik, Jagodina, Kraljevo i okolini. Dobro. I to je to. To treba u zatvor odmah, ne da se komentariše ni po novinama, ni po televiziji, ni bilo gde. Po kratkom postupku. To je normalno, kako. Jer zemlja Srbija je, ja sam čovjek 70 godina, zemlja Srbije je u teškom stanju. A meni je, ja imam penziju kao svaki prosječan penzioner, ali ono i donjoj lestvici, ja i supruga. I 80% penzionera tako živi, ali nema veze. Šta je tu je, ja samo molim Boga, ničija nije gorela do zore i da ovaj bolesnik neće još dugo da bude na vlasti. Nećemo tako, hvala vam, lako noć, uskrsi. Đorđe, najjači utisak od ovoga što smo videli na listi bi bilo šta? Meni ona dva minuta nedostajevića sa rampe, gde smo prvo čuli da ih je video, pa je užasno, pa nas se štitio što neće da nam pokaže ta dva minuta, sad se ispostavilo da ne postoje, odnosno da su neophodni u tom sudskom procesu. Ja mislim da je iza toga nešto i osim što je užasno to morbidno i da se poigravamo sa ono sudbinom i nečijem ono tragičnom smrću, nego da je negde, mi se čini, to neki samo čisto moj instinkt, da će taj možda snimak da se pojavi. I da je sad negde se nekako malo cela ova ponovna priča o tome probila kroz ovu celu barijeru Palme i ovog podvođenja, mislim da je tu, i to je jedna onako, mislim, monstruozna stvar da se to sakrije, da se ne govori, pa je video, pa nije video, tako da mislim da je to nešto što će biti vrlo zanimljivo. A misliš da će se pojavi iz institucija, da je predsjednik čekao neki moment kad su njegovi savjetnici isplanirali da je najefektnije da ga pošalje ili da će se pojaviti na mislim da će se pojaviti van njegove kontrole. To je nekako moj instinkt. A kako sad ovo sve što pričamo o cele večeri, dakle, kako je moguće da zaista, recimo, mi pričamo o tome da možda je građanima malo teško da shvate kako će ostati bez vode kad nešto počne da se gradi, pa ako onda uđe cev i ne znam šta, ali kako je moguće da postoji jedan jedini građanin koji nije užasnut i kad čuje o podvođenju
Ali ikad čuje da ima nekih 2 minuta snimka koji su nestali. I gde se taj predsjednik koji je Gospod Bog, prema njihovim iskazima, arhangel, kako je moguće da ne zameraju, da stvarno misle u redu je? Ja mislim da jesu ljudi užasnuti. Ne mislim da nisu. Samo mislim da je to ono što sam negde malo čas pokušao da kažem, nešto trpnu u nama, pa je još sad dodat jedna ogromna doza kontrolisanog pretnji i kontrolisanog straha, da ljudi zaista ćuti, neka, pusti, negde su nas prvo kroz nekako i našu kulturu i društvene norme naučili da je apolitičnost nešto dobro, da ne treba da se pitamo, da ne treba da izgovaramo, da to treba da ćutimo. Mislim da je to sad samo došlo do toga da je još dodatno zaprećeno ako se nešto tako desi. I da je to, ali vrlo je, ono, everybody knows, mislim da je ljudima jasno. Jer imaš nešto van liste? Pa van liste, evo, možda što je ovaj Dragoljub pominjao, ja mislim da će se ubrzo nekako otključati cela priča za beogradske izbore. Mislim da će u sledećih 15, 20, možda i mesec dana doći do nekog, ja se nadam, to je sad samo moje, onako, ovaj, moje nadanje, doći do jednog procesa organizacije tih predizbora. Voleo bih da vidim tu i neke stranke kojima su, da kažem, građansko, levo, zelene orijentacije, kojima su nekako građanska participacija često na usnama, tako da napravimo što širi front jednih pokreta, inicijativa i po nekih stranaka. Zajednički kandidat. Ja mislim da to treba da bude jedna lista, da kažem to građansko, levo, zelena, i da tu treba da se takmiče sad neko ko bude, recimo, kandidat zajedničkih inicijativa i pokreta, pa onda treba da bude neki predsednik možda neke stranke, nekog drugog pokreta, i da tu bude jedno takmičenje ideja sa idejama i sa rešenjima koje će trajati do, recimo, septembra, i da onda vidimo i koliko, naravno, ono, dobar deo ljudi glasa za to, da budemo legitimni u tom smislu, da onda nekako svi stanemo iza tog jednog kandidata koji to bude bio. Delo mi da ste zakasnili jedno 6 meseci. Pa ja nemam moć, nego eto ovako. Šta mi je najčuće? Da, glasam za broj 5. Ljudi dobro znaju. To bi inače i bio moj predlog. Tako da, jednostavno, to što Đorđe pomenuo, za ta 2 minuta, pa i Palma preti sa nekom saobraćajnom, ne sa nesrećom, nego dovodi u vezu, nedostajući neki minuti i tako dalje. Jeste, da. Ali mislim da je reakcija na pitanje predsednika, na novinarsko pitanje, za ta nedostajuća 2 minuta za koje je on govorio čim se to dogodilo, da je video. Pa to je zna i porodica da je on to video, i on je čak i rekao da će ono trenutka kada budu spremni da to pogledaju, da će poslati automobil. Znači, to nije tek tako pomenuto. To je čitava jedna priča bila. To je 2 puta bilo, a onda od 1 put on se pravi lud. Ja mislim da je njegovo ponašanje ovaj odličan primer, ne za 2 minuta, to je u pola minute pokazao kakav je to lažov. I to je patološki lažov. Tako da, čovek koji 9 godina, naravno, upravo je okupio oko sebe takve kao on. I to je promenila se hemija stanovništva za ovih 9 godina. Jer vi ako imate predsednika države koji mrtav ladan kaže nešto što se graniči potpuno sa ludilom, jer on je govorio, zna se da je ta 2 minuta video, na tome je jahao. I sad odjedan put obraća se novinarki i govori, ljudi dobro znaju. Ali, znate što mene zanima? Kako smo mi dogurali dotle? Dakle, da li biste vi mogli, recimo, da pričate o tome da ste gledali snimak i da je strašan i da ćete ga dati samo, ono, evo, a morat ćete da mi se izvinite kad vam ga dam, i da to govorite, evo, sami ovde u studiju, i da nema nikog osim ova 3 stočića i 6 čaša
da li biste imali petlju, da li biste poštovani te čaše istočiće toliko da ne govorite posle dva meseca i ja nikad nisam rekao da imam bilo šta i nemam pojma. Kako smo mi stigli da smo poštovani manje od čaše i stola? To je jedan proces. To je priča naše zasluga, čini mi se. Pa ne, svakako, kad kažemo mi svakako. Svakako, jer u tom lancu, u toj piramidi ima toliko ljudi koji se tako isto ponašaju. Jer biste vi lagali da preko puta sebe imate ljude koji stvarno se ne sećaju ništa šta ste rekli i da vam se može i da vam to obezbeđuje poziciju, uspeh, dobro, mislim, pare, lovu, biznes. Dobro, pitanje je suvišno. Pa ne, nego računam, ko zna šta u što se čovjek pretvori kad mu se može, mislim, to ne znam, to pa dobro, ovo je već završna faza. Mislim, dalje od ovoga nema. Dalje od ovoga je... Pre tri godine ste rekli, ne, pre dve, evo. Da, šta sam rekao? Ovo je dno dna. Dalje ne može. Pa dobro, probaj dna je što uvijek postoji još jedno dno. Ali ja mislim da je... Dalje iz ovog nema. To je, mislim, ludara. Pre nego što kažem utisak, da samo par reči kažem ovo što je Đorđe pričao o ovim predizborima. To je toliko jednostavno, samo treba prepisati Mađare. Ali oni su svi u tome učestvovali. Tako da ja ne znam zašto se Stranka slobode i pravde misli kada je to u pitanju. I zašto su nekako uzdržani. Zašto ne davimo Beograd takođe uzdržani. Kada je to nešto vrlo jednostavno. Učestvujemo u jednoj igri gde će ljudi slobodno da glasaju bez ikakvih pritisaka. Baš onih 50% o kojima govorimo. A mi ćemo... pokreti i inicijative i stranke istaknuti neke svoje najbolje kandidate za gradonačelnika. Zašto da ne? To mi vežbamo. Tu igru igramo. Pa, ali mora da postoji dogovor. Onaj ko pobedi, svi za njega staju. A oni će se međusobno takmičiti što ću u ovih 6-7 meseci govoriti šta sa Makišem, šta sa metrom, šta sa vazduhom. Gde, to će da budu teme. Gde će govoriti? Molim? Gde će govoriti? To će biti kampanja za primersi u Beogradu. Kampanja. Znate kako se radi kampanja? Pa znam, ali znate, čovjek je uveliko u prednosti. Dobro, oni neki su u prednosti. Glasam za, naravno, glasam za ove dva minuta. To je apsolutno paradigma stanja u kojem se mi nalazimo. I ja, svako normalan, mora da se zapita nakon tog predloga gde smo mi to zabasali i kako se iz tog zabasavanja izlazi. A van ove vaše liste, ja sam još uvek pod utiskom one zadnje rečenice koje vaš gost Jurić rekao, još uvek me to mori. To je toliko strašna izjava. I to govori dokle smo mi zabasali. Da, i Bože zdravlja, ali od momenta kad je Igor Jurić sa tog mesta izgovorio tu rečenicu, mi ga više nigde nismo čuli javno. Ja sigurno znam da je živ i zdrav, ali sigurno takođe znam da ima ozbiljan razlog da to izgovori. I da to što je, koliko sam videla, rekao javno da ga neće biti narednih mesec dana, bi možda bio... Da, povuku se iz medije, da. Odgovor da se vratimo na početak zašto ljudi ćute. Hvala vam što ste bili večeras. Najjači utisak, bez dileme večeras, predlog broj 5. Dakle, pitanje Žakline Tatalović i taj refren... ljudi dobro znaju. Pa hajmo da vidimo hoće li biti taj moment da ljudi kažu da mi dobro znamo da ovo više ne može ovako i pokažite nam snimak. Lako noć, sve najbolje. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Donete su presude, kada već pričamo o putevima, za saobraćenu nezgodu kod naplatne rampe Doljevac. Zbog čega sudu niste dostavili snimak u koji ste imali uvid? Odakle vam pravo da zadržavate snimak koji je neophodan za istragu? Dakle, u pitanju su dva minuta snimka u koji sud nije imao uvid. Hvala.
su to sva vaša pitanja? Jesu to sva vaša pitanja? Dakle, mene niti je ko pitao, niti posjedujem snimak. Znam šta su mi pokazali, niti me ko tražio bilo šta. Način na koji postavljate pitanje mnogo više govori o vama nego o meni. Na kraju krajeva, narod je tu i umeće sve da proceni na najbolji mogući način i uveren sam da ljudi to itekako dobro vide i itekako dobro znaju.